i uživajte u gledanju. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to nije jestivo. Grešite, moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo je još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. I mala sam i još više sreće nego što sam očekivala. Moja omiljena bela čokolada sa bombonama unutra. Jo, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mija, celo lice ti je u farbi. Pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. To su prave igračke, super. Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje. Da, to mi sad sigurno neće smetati. Opa, čips. To su divne vesti. Ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam, mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? I još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko, smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prazno. Dobro, što ću moći bar malo da jedem. To je to, završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija. Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipseva. Deni, pogledaj sto. Evo ih, kako ih nisam video. Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kija mi se. Dobro je. Sad mogu jesti. Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipseva. Ne završavaju se. To sigurno ima 100, blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete. O, izgleda da je se neko zagrcnuo. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10, pa nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurna sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim wafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Setit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Oho, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Da, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu iseći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti, ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, i jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Deni. Svako ko pokušava da mi ukrade hranu, treba da se plaši. Deni, dođi sebi, moraš pojesti 100 čokolada. Da, Phoebe, upravo, počni. Ovo neće biti lako, treba nešto smisliti. Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno.
Tako nešto još nikad niste vidjeli. Garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda nevjerovatno. Treba će mi mrdivine da se popne na vrh. To je to. Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem ovdje. Super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Deni, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora. Morali smo da uradimo to zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kaciglu. Baš si smiješan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Ja od Deni ima samo jednu, to je smiješno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smiješno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično. Mija, izvini, nisam htio da te pogodim. Pa, hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka. Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta to radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da naduvam. Oho, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala Mija. Bravo, bilo je super. Sad Mija. Wow, opet si sve odjednom otvorila. Super. Najbolje sam u tome. A još mogu vući žvake usta kao usisivač. Oho, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi Mija, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu. Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. Sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš slomiti sto. Ups, malo sam preterala. Žurila sam da otvorim žvake, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano. Phoebe, gdje ideš? Stani, držim te. Deni, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? Moj balon je pukao. Uspjeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspjelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala. Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile testo da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jastivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati mančmelu i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo.
Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova, čiji palačinci će je obradovati najviše. Andyjevi palačinke su se joj baš svidjeli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspjeti. Jeste sigurni? I ja ću uspjeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja? Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću i ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulja da sipaš. I naravno treba da paziš gdje ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali i ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašeš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj i uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti, bako gledaj, i ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj. O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne smiješ da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa, on će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mija. Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaj da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow. Mija zna tajnu poznatog zlatnog odrezka od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi vidio to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči. A evo ga taj poznati zlatni odrezak. Pitam se hoće li se svidjeti devojčici. Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled. Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Da ga isečem? Ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću, i ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri. A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodat ću koru od limuna i listići mente. I najvažnije u dekoraciji je dim suvog leda. Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god. Samo pogledaj ovo. Nevjerovatno. Bravo. Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit ću sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju. A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. O, bako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svidjeti devojčici.
Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Nevjerovatno ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov. Sljedeće šta hoće devojčica je kroasan. O, bako, pa vi ste iz Francuske. Znate li kako se prave kroasani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za kroasane. Samo ostaje da ih stavim u rerno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan onda drugi ispeći. Jesam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zahleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept kroasana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato devojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatruju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Ja neću uspjeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodat ću Nutellu. O da, obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim kroasane. Kako su divne i rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zanuo Nutellom da su kroasani izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne kroasane? Još i sa mirisom paljevine. Ne brini, unuče, uspjećeš drugi put. Kroasani su se ispekli, došlo je vrijeme da se zauzmem dekoracijom. Pažljiv rez i mogu da zalim domaći skuvani krem. Dodat ću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli kroasani od brata izgleda užasno. Ne bih trebala da ih proba. Kroasani od bake su tako ukusni i slatki. Veoma su se svidjeli našoj devojčici. Wow, nevjerovatno. Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, kroasani od šefa zauzimaju prvo mjesto.